I pozdrav što dobrodošli u Modern Preživljavanje, s vama Nikola i evo danas nastavljamo ovo 18. epizodu. U prošli epizodi sam išao onim čamcim, istraživao sam malo i pokazao sam ono peščano kuće koje dropuje ovaj sandstone, znači pogledajte, pun sam. Evo ako znači u epizodi ću ići da nađem neku džunglu, pošto i tamo ima neka stvorenja koja još nisam otkrio, a 100% dropuje nešto perfektno, 100% nešto mi treba, tako da ću ići da vidim da li stvarno ima neka čudovišta, ono stvorenje, tako da idemo u džungle. Jako nešto, napišite komentare da li želite da snimam Call of Juarez Gunslinger ili kako sve će gara, znači napišite komentare da li želite, znači juče izašla igrica, evo trenutno je skidam, po meni igrica znači rastura, nema šta, znači vrhova, tako da ono, pišite komentare pa da znam da li želite ili ne želite, ali da bude sigurno znači da ću to da gledati i da pratite tako to gledate. Tako to sam htio da kažem, tako da mu krenut će. E da, kao što vidite, ubacio sam texture pack, zove se Better Than Default, mislim, možete reći da je texture pack samo malo poboljšao, znači samo ime kaže Better Than Default, znači, kao što vidite, ovaj bar ovdje malo nešto menjan, sređen, isto i cobblestone, kao što vidite, malo je, evo i ovdje, evo, znači ovdje možete vidjeti dirt, znači sve je malo izmenjeno, ali uglavnom, kao da nisam stavio nijedan texture pack. da. Pre nego što počnem ima da enchantem bogu, znači prvo ću da ga napravim, da ga enchantem, pošto ne mogu više, ne mogu da čekam ovaj, da skupim 30 experience-a. Znači ima to za čas, evo ga, bogu. Pa idem da enchantem, pa kako bude. Izvinite što ste ovako čekali epizodu, što ne snimam svaki dan ako Minecraft. Znači malo se zanao sa metru, ali, evo znači, vratim se. I da li sad nema nijedan preko 20, ja vam gledam. 18, ajde šta bude, sljedeće 19, tako. Ajde. Jao, prošao sam. Sad polako moram. Polako. Znači, najveći broj kude, evo ga. I, tu. Flame 1, Power 2 i Punch 1. Pa ekstra, mogu da kažem da je perfektno. Nije loše. Nije loše. Pošto 19 level, da je bio 30, možda bi 100% bi bilo mnogo veće, ali ekstra, znači Flame 1, Power 2 i Punch 1, ekstra. Zadovoljni sam. E, sad da li imam strele, imam samo dve strele. Ne, mislim da vam imam još, jer nisam siguran. Ne, tu. Gde su strele. Nemam ništa ovdje. Ništa, napravit ću strele, samo da bi znao kako se više pravi, čekaj. Arr. Arrow, flint, stick i ovaj. Pa da li ja imam ovaj zadnji na F, feather, flint, ja nemam flint. Aj sad nemoj me zadeš, imam flint, dobro. Ekstra. Tu ide tu. Šta dalje ide? To. Jo. Ne. Ovdje ide stick, evo ga. Pa koliko mi da, 46 real, ekstra. Ekstra znači. Znači, meni se ovaj sviđa, što poboljšava ovaj default, baš je ekstra, znači ako vam treba link, stavit ću dole, stvari, imate iz 1.4.7, 1.5, znači svaki imate Minecraft verziju, ovdje kao da niste stavio stak, znači, e da, ja ću ovo da promijenim, znači ovdje neće biti staklo, nego ću staviti obično drvo, pošto je stvarno ružno, gledajte, stvarno je ružno, znači, to ću ja da sklonim, ali ima vremena, znači u ovoj epizodi da tražim neku džunglu. Nadam se da ću da je nađem. Šta sam ovdje došao? Da, da stavim stvari. Da ne nosim sve sa sobom. da, ovdje. Znači ovdje idu, šta idu ovdje? Šagarepa. Wheat. To, to mi ne treba. Hranu imam. Puhu, dosta. Tomato mi ne treba. Cobblestone, pa šta će mi to? Ja sam mislio da u ovoj epizodi nešto napravimo od ovog sandstone-a. Ali eto, znači napišite u komentare šta da napravimo od ovog silnog sandstone-a. Znači, da li napravim neku peščanu kuću ili nešto, znači stvarno pišite komentare, dajte mi neku ideju, pa ću iskoristiti znači vašu ideju, kombinovat ću i napravit ću. Da. Dobro, sve sam ponio, mislim da mi ne treba nešto mnogo, imam strele, imam sve. E, mogu da krenem. Jackie. Ili Rocky, kako se beše zove, Rocky ili Jackie? Rocky, da. Napuštam te. Evo kao što vidite, zemlja je malo promenjena. Nije baš mnogo, ali dobro, promenjena onako. Ekstrem. I da, ako mi se možda kreše Minecraft, nemojte zameriti, znači, pošto, ne znam, nešto počelo da mi se dešava nešto s Minecraftom, samo krešuje. Možda nisam detovao javu ili nešto tako, ali ima neki problem.
Evo i vatra je promenjena, znači... E, baš ekstra izgleda vatra. Gde sad idem? Ovamo. Samo da uzem da jedem. Trm, trm, trm. Cepamo pravo. Čekaj da testiram ja ovu strelu na neki. Ajmo. Pa nije rok, nije umrlo iz mesta. Dobro. Čim kravo ne može da ubije odmah. Ko zna kako je na trolovima. Drž. I kao što sam rekao, znači... Evo, znači, krešao me, dobio sam neki error i izbacio me, znači, iz Minecraft. Stvarno, izvinite zbog ovog prekida. Ali, kao što vidite, ugasio sam texture pack. Možda do njega nemam pojma. Ali dobro, znači, sreću ja to. O tom potom, znači. Nadam se da me sada neće diskonektovati. Ali dobro bi onaj texture pack. Zanimljivo izgleda. Znači, ovdje sam došao. Tamo treba da imam, znači. Ovdje sam retko, ovdje nisam jednom bio. Možda sam samo jednom bio. Ne znam u kojoj je to epizod bilo. Ali samo jedno bio, znači ću tamo, pa idem daleko bre, nađem neku pustinju, nešto. Drm drm. Znači, opet se zovem, znači, nije do mene, mislim, jeste do mene, nego, nešto mi se u posljednje vreme, nešto s Minecraftom čudno dešava, znači, samo da imam neke greške, neki error. Može do ovog moda, ali, ne znam. Znači, rekao sam da ću dobacim one modove, ono, ne znam, dva moda sam rekao, tri moda ću dobacim, ali kao što vidite, znači dok ne sredim taj problem, ne mogu ništa dobacim, pošto ja ubacim i igram, ali odmah, ono, izbaci iz igre, izbaci, tako da, ne znam. Reinstalirat ću Minecraft, pa ću opet, znači, tu nešto da sredim, pa vidjet ću. A ekstra je bilo da je za 1.5, ovaj najnoviji Minecraft, znači, da nije za 1.4.7, pošto retko šta može da se nađe za 1.4.7. Mislim, nije retko, može se nađe, ali je čudno, znači, jedva i proradi to. Ali šta ću, nisam ja pravio ovaj Divine RPG mod. Kaktus mi treba. Čekaj, ja sam u prošli epizodi bio da tražimo neku učića, a u ovoj epizodi ću idem... Pa iću tamo, znači, ajmo tamo. Samo da se ne izgubim, znači, što mi fali, pa da se ne vratim kući, nikad. Terem, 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 terem. Da. Dobro, sada bar neću dobijem neki error i to. I da, kao što sam rekao, znači ubacit ću onaj mod što ovako, znači uzem ti jedno drvo i sva drva popade, znači. Pa ja se zove Timber mod, tako nešto, znači to ću da ubacim. Ubacit ću onaj mod za teleportaciju, znači, što zove se TF2 mod, nešto tako. A treći mod neću da vam govorim, znači, to je tajna. Ali znači, mogu da kažem da je veoma dobar mod i da stvarno, znači, oduševljen sam tim modom i, naravno, to neću da vam kažem, ima vremena. I sutra napokon ne završamo 8. razred. Ja! Ko je ovo pravio? Čekaj, stani. Dede, tamo idem ja. Ajmo. Pošto počnem da pričam i onda se nešto zbunim i ne znam ni gde treba da idem. I tako to, a već pada mrak, tako da je... Sve do mojega. Nemam pojma šta sam rekao. I da, nastavit ću Tale of Kingdom, znači stao sam do 14. epizode, treba da nastavim, to sam htio da snimam, ali evo, znači, snimao sam, kao što vidite, snimam modno preživljavanje, htio sam i to da se obavestim za ovu novu igricu i za Tale of Kingdom, znači, eto, tačno sam se posetio. Pa idem pravo, pa gde stignem. Znači, ako ću se vratim, samo idem isto, vratim se nazad pravo i to je. Lako i jednostavno. Da. Ovdje može da bude bilo gdje ova piramida, ali hoću da nađem i one seljake, one villager, znači hoću njih da nađem i tako to. Evo neki znak da sam stigao. Sad se digra neka eksplozija, to je bila fora. I da, kao što znate, pozdravi su na kraju klipa, evo, znači, ko nije upućeno to sad zna, da to ne treba svaku epizodu to da govorim. I kao što ja vidim, neko novo čudovište, šta je ovo, koliko ja da vidim, ima bow. Aha. Dobra, da vidim da mogu da ga roknem, pa da vidim kakav je.
Promašio sam ga dva puta. Šta je bro, bre? Gle, bega. prvi put ga vidim, znači... U životu ga nisam ovog čudovište video. Da mu se ne približavam, pošto ima bow. Isto postoje jak. E, ubio sam ga. Da vidimo šta dropa. Ajmo nešto dobro, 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 dobro. I... Dropa. Pa isto dropa ko ovaj, znači sandstone. Aha, znači svi ovi, ova čudovišta koja su nova, znači dodat u ovom Divine RPG modu, koja su na ovim peščanim delima, znači oni dropaju sandstone, znači samo to dropaju. Aha, dobro, ja sad znam, znači ne treba da ih jurim. Ti, pazi tog skeletona, nosi ovaj armor. Au, Dobro. Tam sam strele malo vratio. I jedna mi se zabila u nogu, a jedna u rame. I jedna u leđa valjda. Nije, vidite, sve sam izbunen čovječe. Ali armor je... Spider pauk, ne! On je mnogo jak, mnogo znači. Dobro, ako umrem, ništa ne gubim. Ni armor, ni iteme. Dobro, to je isto. Enderman mi se teleportao. Pošto sam ukucao ono, game rule, ono. To sam ukucao i sada ništa ne gubim kad umrem. To je baš ekstra, znači hvala vam na tome. Tom, ne znam ko mi je napisao, ali znači puno mu hvala. Eto, to su ti pešani kućići, u prošloj epizodi sam pokazao. Nisu baš neki, nisu jaki uopšte. Ja sam pošao da nađem pustinju, a ne... Ja sam pošao da nađem džunglu, a ne pustinju, tako da idem da se vratim. Oh, shit. Oh my god, moram da cepam ovo. Valjda sam odatle došao. Jesno. I gdje sad ja nađem džunglu? Gdje ima džunglu u blizini? Tako, ko zna koliko daljeno. Svetlosnih godina. Oh, spajderi na vidiku. I to... Ovi... Ender spajderi. Kako već zoveš? Ovo su mali spajderi. Uplaši me, uff. Jao, prepade me čoveč. Uff, stade mi srce. Jaje, bati. Narko. Jeste vidli vi ono? Nisam znao, sam trebalo da namesti mikrofon, e tako. Znači, stvarno jebati. Odatle, tamo idem. O! Klikam. I, tepam. Mogu bi njega dobijem, vidite odmah iz mesta, sve mi je dropao. Pa da, ovaj barut. Učinilo mi se da mi je dropao kol, mislim ovo. Kol. Jesi, tamo je. Tamo je, tamo je, tamo je. Gdje je kog Endermana? 1, 2, 3. Mnogo su. Rizično je što idem noću. Pošto, naravno, noću se sponuju čudovišti ti mafijaši, tako da zajebano noću. Moram gore da se penjem sad da nađem kuću, da nađem... Kao što vidite, ne mogu da nađem džunglu. Ja sam pošao nađem džunglu i onda sam se zapričao i otišao sam u pečene doline. Gdje se treba sad idem? Tamo. Dobro, pa ako se izgubim, ja mogu samo da umrem i da se vratim. Ne gubim ništa, pa da. Dobra to ideja. Jo. I eto, predložite mi šta da radim u sljedećim epizodama, znači, eto, tako ću pirati iz komentara i onda ću raditi, znači, kao što sam rekao, za onaj sandstone, kažite mi šta da napravim od toga, i to ću raditi u sljedećoj epizodi, i onda kad tu epizodu završim, znači, pišite mi šta u sljedeću, tako da, znači, cepite komentare, i ono, šta da snimam, znači, vi, evo, sad ćete vi dajete predloge, sad ćete vi dajete savjete šta da snimam narednim epizodama, i tako to, znači, eto, sad ste vi to zaduženi, yeah! I naravno, koji mi se savjet najviše bude s video, ne znam, vidjet ću, bit će neka nagrada. Letovanje za 20 osoba. ne, bit će neka skromna nagrada, možda ne znam pojma šta, ali bit će nešto. Znači, davde sam ja došao, gdje ću ja da završim tom, stvarno ne znam.
Džungla, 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 džungla. Ovdje nema ništa. Evo ga slime. Ne. Koliko su čoveče. Dobro, imam jak mač, sve imam jako. Hoćete protiv mene, a? Evo. Umrite! Gledajte, borbu dva titana i jedan titan je umro. I ovu ću da mi headshot, pazite ovo. Headshot. Oh, šta sve mogu da kupim? Li... A slime su najgori, znači oni su mnogo laki da to je strašno. Nikad nisam umro njih. Ja mislim da oni ne mogu do štete, već mislim da ono da udare critical i to. Creeper, jao. Dobro, vidite, uvijek se zanese nešto da radim. Tamo idem, pa gde idem, znači ne znam. Nadam se da ću nađem neku džunglu. Idem sad desno. Znači tamo mi je kuća, jest, vratio sam se. Idem ovamo. Evo da gore zid. Ovamo se idem. Tamo ću odcepam. Bolje da idem danju, ali ajde, znači, rizikovat ću samo zbog vas, znači, da vidite koliko sam ja spretan. Ko niko. Iz mesta, čoveče. Ja mislim da mu mozak izašao. tamo pa gde odem, znači, tražim džunglu. Kao što sam rekao, tamo ima nova čudovišta, nisam ih otkrio, ne znam šta dropaju, stopu sam nešto dobro dropaju. I da, pročitao sam isto komentar, isto i to mi se isto svidio, pa sam ono, odlučio da idem, ali kako ja vidim, neću ja nikako da nađem neku džunglu. Ovo nije džungla, znači to je obična šumica. A mi treba džungla, neka prašuma, gde je... Mi se ovdje spade poleti. A. E, kol mi treba. Samo i zbog levela mi treba isto, pošto su daje level i onako treba. I da, na kraju klipa ću vam pokazati sve texture packove koje ja koristim, znači koje imam trenutno u ovom, znači Minecraft folderu i onda mi napišite komentare koji texture pack da stavim u sljedeći epizod. Eto, da, to sam isto da kažem i sad sam se svetio, znači znači pred kraju klipa kada vas pozdravim i onda, ne, pre pozdrav ću vam to raditi pa ćete vidjeti. Ja ovog se zagledam, to su oni Minecraft block bugovi, znači stanete ovdje i onda se... tamo idem. Mora biti mrtav. Brzo sam nakupio ove levele. Odnosno skupio. Imam bone. Ajde daću vam malo prcoljku. Sad si moj. E. De sad idem bre? E, džungle. Jeli ili jesu ili nisu. Lav. Ne ti, to je moj Rocky. Ne, ono je Rocky, ono je tamo u moje kuće je Rocky, a ovo je Jacky. Eto. Sad ima društvo, samo koga ne izgubim, naravno. Ovdje nikad nisam bio, otišao sam daleko. Rocky, ne, to je Jacky, jao, mešam ih. Znam da se ovo smara, ali moram malo tako da istražujem, da vidim šta se, gde nalazi. Pošto od početka ja nisam uopšte tako išao. Baš, ja sam išao u prošli epizodi samo čamcima, to je mnogo malo bilo, znači. To sam već radio, znači, ali ovo... Ovo treba ovako da se radi, da se ide daleko. Preko planina, preko mora. Dok ne odem, do Zagora. Jebeno, ne znam šta sam rekao, ali dobro. Tamo idem, pa ajde. Ovo su snežni delovi, tu su oni jači. Pa dobro, ja sam u snežnim delovima sve, ono sva čudovišta video, tako da znam sve vrste mobova. To i ne trebam da idem. Kao što vidite, nema uopšte jedna džungla. Šta da radim? Baš mi se kopa. A sad vidim koliko snimam. A ne mogu da kopam u ovoj epizodi.
Ali kopat ću tamo nekoj sledećoj epizodi. Znači, ima vremena, znači dajte mi ideje, kao što sam rekao, pišite komentare, dajte mi neke ideje šta radim, šta da gradim, znači ne znam, pošto ja stvarno nisam dobar u, znači da gradim te kuće, to stvarno nikad nije išlo, u Minecraftu mislim. Znači stvarno ne znam, to znači, pišite komentare, dajte neke tutoriale u inboxu, uvijek, znači, ja uvijek inbox gledam, neke odgovorim, nešto ne odgovorim, ali, ono, kao što neko, cepite komentare, dajte mi predloge šta da radim, tako u narednim epizodama, a nemojte nešto sad strašno, znači, da, ne znam, pravim neke portale, da idem u neke, isto tako, druge dimenzije, znači, ima vremena za sve, koliko kola ima, tako da, nešto dobro, a da može tako da se uradi. Ko, dobro, to sam se kupio. Dobro, ajde se vratim ja kući, nadam se da znam da mi je kuća, ako ne znam ništa prekinut ću epizodu, pa ću onda umreti i onda ću jebim da izgubim experience. Tam taram, tam tam tam. I da, ko želi pozdrav u sljedećem klipu, neka komentiše ovaj video, znači, evo, gledajte kako ja radim, znači, ako snimam, na primjer, metro, vi komentirišete metro i ja vas pozdravim u metro, ako snimam modno preživljavanje, znači, sad komentirišete modno preživljavanje i ja sve koji su komentirisali, pozdravim u, znači, modnom preživljavanju, a ja ne radim, znači, sad komentirišete ovaj video, ja vas iz Minecrafta, znači, pozdravim u metro, znači, ne, tako, znači, to ne radim, tako da sam to htio škada objasnim, ali ja to uvijek zabravim, znači, evo sad sam objasnio kako idu pozdravi i kako to sve radi, znači, i sada kad počnem s tim Call of onaj nani Juarez, kako se zove, znači, komentirišite video, znači, dajte mi neki savjet, nešto tako komentirišite, bilo šta komentirišite, i ja vas, da, pozdravim, znači, eto, tako to radi. Nekima su, ne znam, pozdravi kao od Smara i to, ali meni ne, pošto niko to rani, ne radi te pozdrave, tako da sam se setio i ono, šta fali. Kome se, znači, svidi, svidi, kome ne, ne. I plus radim na kraju klipa, tako da ne gubim ni vreme. Ranije sam radio na početku, to sam mnogo gubio vreme. Sada na kraju klipa, znači, ne gubim ni vreme, ni ništa. Tako da, što da ne. Dobro, ja sam se mnogo zapričao, a ne znam gdje mi je kuća. Čekaj da se popnem negdje na vrhu, da im, da ne mogu da se vratim. Ako ne mogu, moram da umrem. Blizu sam, kuća je tu. Jeja niga. E da posjetim ove villagere. Ili seljake, sljedeći šta već. Tu nisam još kad bio, još u trećoj epizodi sam zadnji put ovdje bio. Evo, znači, ovo je bila moja prva kuća, znači kad sam počeo da snimam, to je bila moja prva kuća, kao što vidite, evo ga chest, tada, koji je prazan, evo ga, ovo je djao, evo ga, crafting table, to je bio krevet, to je sve bilo, ali sad više nije. Da imamo što ovi nude. 7 emerald za, ti si lud, brate. Da imamo što ovi nudi. 10, ti si još gori. Ti. E, ovo je dobar, 9 zlata za 1 emerald, pa to se isplati, mogu ga kažem, isplati se to, ti si još gori, da imamo koji šta drugi nude, 12 emerald za dijamantski mač, ti si bolesno, i ovaj šta nudi, 1 emerald za glowstone, ne, glowstone mogu i sam da odem u nether i da uzmem ono, znači to mi je treba, toliko neću, toliko hoću neke lampice da pravim, ali još ne nameravam, tako da ne. Dobra, ja se vratim ja u moju kuću, znači tražio sam džunglu, išao sam pogrešnim putem, možda je tamo trebala da bude džungla, a išao ću čamcem tamo, ja ću sam da sam ću da istražim, tako da, ako nađem, to je. Ovo je bola. Ajde, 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 i headshot. I, ne. Da, vidite, znači ovo ću sve da sklonim, tu ću stavim drva, predmislio sam se. Ovo mač sam ispuštio. E pa, Rocky, pa je slovo. Rocky, imaš društvo, gledaj, dozvo sam ti drugari. Evo ih, tvoji drugari. Prijateljite se ako hoćete malo bolje, evo ovako. Tako, ne bude se, i ti se prijatelji. Kažete kako si, kako se zoveš, znači kažete svoje imena, mogu mi dvira tebe.
Jeste. Idem sad da se pozdravim i to je. Sad imam punu ranu. Samo da ih stavim da... Ovako. E, sad sam pod full. Ovo se zove Rocky, Jackie, La i Lisa, Besa, Kesa, Musa. Ne, ne, bolje ovako. Rocky, Jackie, Lisa, ovo se zove Pera, Kurta i Murta. Eto! Ko se pamti, ko prvi napiše komentare kako se zovu ovi kućići, dobija neku nagradu. Eto. Sad se ne zezam, stvarno. Dobro, ajde pređem na pozdrave. Osto prvo da vam pokažem koji texture pack ja imam. Prvo moram da izađem save. E, evo ih. To svi texture packovi koji ja koristim, tako da evo, napišite komentare koji da koristim u tamo sljedećim epizodama. Znači ovaj sam koristio Red 3D Craft, ali mogu opet da ga vratim ako hoće. Znači imam i ovaj. Ovaj je mnogo dobar, znači Kane Craft, to je toliko dobar, ali znači pišite ovaj komentare. Pa ću da vidim znači koji texture pack da koristim. Dobro, da vas pozdravim i da dođem u Minecraft. Ajde uću. E, pa da krenem da vas pozdravim. Znači ako neće ime pogrešno pročitam, stvarno izvinite zbog toga, ali ja ću se potruditi da bude svakako treba na nivou. Ako, veliki pozdrav za Nesha Gaming, The Tačkica Sub, the Serbia Games, The Crazy Man, The Game Crafter, The Games Craft 001, Deluxe Gaming Serbia, Dimitrije Dark Mage, Miloš Popović, MG Luka, Gamer Serbia, The Serbia Games, The Wiki Design, The Bestie, Teodora Stepić, Nikica Gaming, Game Series Serbia, Josko Macula, Nemanja Gaming Brate, Mri Frami, Srpski razbijač, Fiki Dimix, The Look 89, Miloš Kostić, Paja Gaming Srbija, Minecraft Pet Gaming, Aleksandar Grbić, Aleksandar 97102, Artery Crafter, The Gamer Citadel, Snowing Gamer, Ninja Sasuke 406, Spylock Gaming, Veljko The Noob, Gaming House MG, ovo je Agos TV. E, taj dečko Agos TV mi od početka, znači kad sam počeo da se snimam, on je od početka, znači prati, znači stvarno ti hvala. Znači sjećam se kad sam prvi klip snimio, on je isto komentarista, znači on me mogu kaži da me najduže prati, znači svaka čast druže, samo tako. Zmajko Srb, I Got Scared PvP, e, tako piše, znači Rib Lebon, Luka Gaming Srbija, Karton 295, onda I'm Gaming Gameplay, King of Games 60, Tibor Rukav, Pavle 3211, Tornado 1997, Minecraft Style 7, The Millennium Master 1, Foste 1997, Din Din Bre, jeste, i Bosna 149, i zadnji je Nemanja Lazarević. Eto, znači sve sam vas pozdravio. Ako želite pozdrav u sljedećem klipu, naravno komentirajte ovaj video. Nadam se da sam i mene izgovorio perfektno. Tako da nemoj se ljutite. E, to je bilo to za ovu epizodu. Nadam se da vam se vidjela. Ako jeste, lajkite, šarite, subscribeujte. Ne zaboravite klikati moju Facebook stranicu koja je dole u opisu klipa. I to je bilo to. Vidimo se u sljedećem epizodi. Peace out, bitches. Yeah!